Učenici trećih razreda ekonomske škole bili su u prilici da kroz predavanje Još uvek vozim steknu znanje o bezbednosti u saobraćaju. Cilj predavanja je da se mladima ukaže na posledice saobraćajnih nezgoda. U Savezu ističu da su zadovoljni postignutim rezultatima, naročito tokom 2015. godine kada je projekat počeo. Prvi put zabeležen pad broja nastradalih mladih u saobraćaju. Iako je te godine broj nastradalih lica u saobraćaju u Republici Srbije bio znatno veći, ali po prvi put u istoriji se pojavio pad mladih kao žrtava saobraćajnih nezgoda, što možemo kazati da je, ajde kažem, jednim delom zasluga i naša, ali naravno i kampanje Biram život koju Agencija za bezbednost saobraćaja sprovodila. Šabac je prvi grad u Srbiji koji već drugu godinu za redom sprovodi ovakav vid edukacije u srednjim školama za sve učenike trećih razreda.